Lopat. Lopat. Vidiš što sam donio? Puzle, možemo slagati, sad ću ja to razmaknuti. Ajde, vidim, otvori to. Gdje da stavim? Tako, čekaj, moramo ju zabiti. Budem i ovu drugu zabio. Ajde, dodavaj mi sada. Evo. Tako, tako, tako. Ajde, brže malo. Ova mi ne paše nigdje. Daj drugu. Malo više. Tako, op. Šta si uradio? Morat ćemo na drugi način slagati. Dobro si se dosjetio. Ajde, uštekaj. Evo, vrti. Op, ode mi kapa. Lovi ju. Izvoli. Lovi ju. Lovi ju. Evo. Šta puše? Op. Ajde, slaži to. Evo. Vidi. Dobro, evo, sad ću ti ja sve dati, evo, na. Slaži. Šta je ovo? Op, ova tu. Op, ode mi ova, lovi ju. Lovim, čekaj. Jebi ga, popiknio si se na kabel. Šta je sad ovo? Imam ideju. Čekaj. Ajde da posložimo to. Ova tu. Evo. Tako. Vidi. Ne valja. Sada vidimo. Probaj zamijeniti. Jel ide? Imam ideju, sa ovim ćemo. Nije dobro. Ajde da ovo donesem. Probaj sa ovim, koju ćeš boju. Plavu. Šta je sad, ne ide? Ajde probamo. Joj, teško. Dum. To je dobro. Čekaj. Ajde, sad ću ja uštekati i ti drži tu. Zamijeni koju hoćeš. Ide. Sad ću ja gasiti. Bude nam pregorio. Ajde brže malo to. Evo. Ja ću si leći, ajde. Dosta. Da vičeš? Dosta. Hop, bježi mi, štekaj. Vidi, jedna je ostala. Puna vrećica. Čekaj samo malo da zvadim. Ode mi sve.
Šta ćemo sada? Jedna je ostala. Evo imam ideju. Pa ćemo to razgrniti. Ravnaj, ravnaj. Ajde, hop, hop. Evo još malo. Evo. Da primi u ruku. Evo, odlično. A, jedna nam fali. Gdje li je nestala? Tu nije. Tu nije. A nema ni ovo. Da vidim ispod tepiha. Šta radiš, šta dis? Tu je, nema je. Šta ćemo sada? Evo je na glavi. Ajde, poravnaj to. Sad ćemo mi to zalijepiti. Ajde. Evo. Ajde, brže, malo brže. Ide. Čekaj. Što radiš to? Stavit ćemo na zid. Tako. Ajde, brže malo. Čekaj da zakucam. Stisni unutra. Makni ju, zalijepit ćemo ju. Šta je sada? Sad sam se zalijepio. Čekaj da ti pomogu. Vidiš, Vidi. Šta smo uradili. Ne valja. cijeli smo se zalijepili. Čekaj malo. Evo ti to. Dobro. Tako. Evo ga. Tija, super.